пипа. Эй. Эй. Луку. Видиш да каже буку. Та је само реко сам луку. А што најдеш да се прошу? Не би да под... Треба пола сата до таму. Па таман пред спавање. Како оцеш, ајде? Zabac, zdravo zabac, da, jeste zabac, zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, zdravo. Utorak u 9.02. Vin Diesel, Planeta Dame. Velika novogodišnja ponuda telefona. MDS. Oh, oh, oh. Dobrodošli u eksperiment. Sadata, opišite novu nezamislivost najslađe. Velika kako mu je mokro. Ha, ja volim da kine. Pozeru, skideš pogledce kamere. Možda ne znam da pričamo, znam šta. Nema još tu koordinaciju. A i ovaj nezgodno mu je da hvata. Treba mi nešto sa dve ručke ovako. Da bi mogao da... Zorica, ti pre ili posle? 6.5, 6.5, 7.5, 7.5. Pa, znaš šta, tam...